Vrlo je važan trenutak da se obratimo građanima, da im kažemo da ono što smo zacrtali da ćemo da, da ćemo da radimo u nekom narednom periodu, da to i realizujemo. Građani imaju prilike da vide od onih stabala do svakodnevnog čišćenja. Nije to lako, mnogo se za puta zapustilo, mnogo se puta bacilo, možda će se i baciti, ja se nadam sve manje, ali mi smo počeli da popravljamo i nećemo stati na tome. Došao sam jučer iz Nemačke, gde sam bio gost specijalni na Evropskoj konferenciji Zelene stranke i ukazali su mu već veliku počast time što su me pozvali, što sam ja shvatio da oni prate naš rad i da hoće da sarađuju sa nama. Znači, to su, mislim, sad kad bih rekao da su to evropski parlamentarci, da je to Brisel, Strasbourg, Berlin i tako dalje, ne znam da li će svi verovati, ali to je istina. Znači, mi kao stranka pokušavamo da radimo lokalno, a da mislimo globalno i da se konektiramo što je moguće šire po svetu. Evo i američki kutak ove godine uključio se u akciju obeležavanja ovog dana. Kako ste vi dali doprinos? Pa, naš doprinos je što smo učestvovali u ovoj, da kažem, kako bih rekao, manifestaciji ovde, a sa druge strane ćemo u samom američkom kutku obeležiti ovaj 22. april, Dan planete Zemlje. Na koji način? Pa, bit će prikazivanje nekih dokumentarnih filmova o planeti i tako.